U toku emisije pitanja gledalaca došlo je do svađe Dalile Dragojević i Filipa Cara koja se nastavila i u dvorištu imanja, a koja se nije završila tako lepo. Ja ne bežem od svoje prošlosti i od stvari koje sam uradio. Ti dovedeš svaki put u naš odnos nemir, ne da ti vrag mira, rekla je Car. Jao, kakav si ti političar, ti mene to nisi pitao, rekla je Dalila. Ja nemam empatiju, završit ću ovaj odnos ako se ovako nastavi. Pa završi ga, gledaj me kako se patim i ajde u pičku materinu, drao se Dalila. Neću, evo neću, da tebi ne bi bilo loše, ja ću biti loš, drao se Car. Ti meni spomeneš jednog bivšeg, a ja živim ovde sa tvoje četiri bivše. Na svakom uglu stola je po jedna, rekla je Dalila. Ja tebi mogu da prezentujem neke stvari drugačije. Dejan, dopisivanje sa Grujom i ostalo. Tvoj brak sa Dejanom je jači od mojih 20 odnosa sa ovim kokoškama. Žao mi je, nije mi život idealan. Došao sam ovde da zaradim, da ne završim tako da sa džakovima idem. Drao se Car. Ti to sebi radiš da završiš tako, rekla mu je Dalila. Ja sam ti rekao da meni pukne film, uđem u tu crnu zonu, puknem i eto. Mene ovo dovodi do ludila, ja bih sada sedeo na kauču, sprdao se i smejao, ja tebi ništa ne smem reći. Imala si najbolju nameru, ali si napravila najbolji problem. Drao se Car. Ajde, skloni mi se sa očiju. Besno mu je rekla Dalila. Saterala si me u ćošak i u mat poziciju, rekao je Car. Izvoli dečku put pod noge i radi šta hoćeš, da ne bi meni pripisivao osjećaj krivice. Kako si ti bezobrazan i bahat. Ti najbolje funkcionišaš kada znaš da te neko ne voli i kada je sa tobom neko iskoristi, rekla mu je Dalila. Ja bih voleo mir i spokoj. Živim za to da nađem devojku sa kojom ću da se smejem, uživam. Ja sam takav već danima. Ti si mi na glavi, vikao je Car. Nađi bolju, rekla mu je Dalila, pa počela da plače i otišla od njega. Ne mogu da zamislim da si ti sa mnom iz grižnje savesti, plakala je Dalila.